Novi Sad je jedan od potencijalnih gradova u Evropi da oni razmišljaju o investicije. Znači, nije nam konkurencija niko drugi u našoj državi, u konkurenciji smo sa gradovima u drugim evropskim državama. Država, pokrajina, grad, svi smo dali ozbiljnu ponudu, garancije da želimo da imamo takvu investiciju u Novom Sadu. Ta investicija možda ide od pola milijarde do milijardu dolara. Nekoliko hiljada zaposlenih. Ako nam dođu Continental i Nidek, mi nemamo više problema u Novom Sadu. Realno su u pogledu zapošljavanja.